Dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju u produkciji medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je Milan Verović, nekadašnji telehranitelj Zorana Đinđića, autor kultne knjige, već sad treći metak. Pomoz Bog, Milane. Bog pomoga, Dejan, hvala na poziv. Milane, sreli smo se pre neki dan, na protestu u subotu. Svaki subot. Svaki subot, dobro, ja idem i poslovno, a idem nekad i kao čovjek. I onda si mi ti rekao da imaš neke zanimljive vesti vezane sa Bebom Popovićom, Vladimirom Bebom Popovićom. I sad, da mi neko to kaže sa strane, ne bi iskreno toliko mi bilo zanimljivo, ali ti si neko koji si ga i poznao i pre 15 godina. Mislim, poznao, sarađivao si možda u trenucima sa njim. I kad mi ti tako kažeš, onda je to nešto već kao novinar u meni jako zanimljivo. Kakve to imaš informacije iz... Da li možeš da uporediš to vreme kad si ti bio telohranitelj vlade Zorana Đinđića sa ovim... Ili taj kraj 90-ih, hajde, početkom 2000-ih sa ovim vremenom. Ja imam utjece kod da se ništa nije promenilo. Isto se šeta. Senzacionalno si me to sada pitao. Iskreno ti kažem, nisam očekivao baš tako da ćemo tako važno da damo Bebi Popoviću, naravno, jesmo, razgovarali smo i dotakli smo se i njega u našoj šetnji. Zapravo, ništa se danas nije promenilo od 99. godine, od protesta tadašnjeg DOS-a. Danas stvari su samo otišle u još gorem smeru što se tiče građanstva i društva. Znači, mi smo još veći taoci mafije. Dakle, ono što je Zoran Đinđić tada govorio, da svaka država ima svoju mafiju, a samo u Srbiji mafija ima državu, ne kažem samo u Srbiji, još u nekoj državi tu na Balkanu. To se zaista obistinilo i mi smo svedoci danas toga. Danas majstori koji umeju da se bave medijima, koji umeju da se bave informacijama, koji su na izvoru tih informacija, koji su u kontaktu sa podacima, sa medijima koji se danas privatizuju, svedoci smo pod velom tajne. Oni upravljaju javnim mnjenjem, upravljaju društvom, upravljaju našom svešću. Danas nije dovoljno biti gladan i reći nije dobro. Jer kad upalite televizor, posle 10-15 minuta vi se u stvari zapravo, vi ne znate da li ste gladni, da li je ono što ste pomislili istina ili je ono što ste gledali na televiziji istina. Ovde se vesti, ako pogledate danas, serviraju kao filmove. Znači, vest, informacije o događajima se serviraju sa zaključkom. I mi smo naučili tako, društvo je se priviklo na to, mi smo jednostavno se pasivizirali i pustili smo da živimo kao zombi. I kada vidite mali broj ljudi u toj šetnji, to nikakav reper nije da li je protest uspešan ili nije. I to uopšte nikakav pokazatelj po meni nije, kako smo pričali na večeri, da li će taj protest postići svoj cilj. Dakle, da li će se Srbija izboriti sa ovom partokratijom, sa ovom autokratijom koju preživljava. Ja sam apsolutno siguran da hoće, jer Srbija je satirana u sam ćošak. Naš vazduh se više broji u milimetrima. Mi nemamo više prostora da udahnemo. Gde god upalite televizor, pojavi se Srpska napredna stranka. Gde god upalite vesti, čujete šta je predsednik mislio. Gde god se okrenete danas u Beogradu, krenete bilo kojom ulicom, vidite neke ruševine, vidite neka gradilišta koja su nefunkcionalna, neobezbeđena, bez ikakvog reda i pravila, bez ikakve oglasne table, bez prethodnog upozorenja, gde se probijaju svi rokovi. Sada ne ulazim u ove banalnosti oko autoputeva, oko svega ovoga s čime se susrećemo svaki dan, slušajući, nažalost, samo na jednoj televiziji u Srbiji, ljude iz struke koji nam ukazuju šta se zapravo dešava u toj putarskoj infrastrukturi, u svemu ostalom. Zapravo, vraćamo se na početak, mi se nalazimo mnogo dublje i kola su se otisnula mnogo dalje od 2003. godine, upravo onako koje je Zoran Đinđić i predviđao, jer on je tada rekao, podsjetit ću vas,
ako Srbija tog trenutka bude stala, trebaće mnogo, on je tada predviđao deceniju, ali mislim da se u svom proračunu preračunu i da će nam da nam je vjerojatno, vidite, ispostavilo se mnogo više potrebno da zapravo nastavimo taj neki put, da povratimo tu energiju i entuzijazam, da bismo se odupreli i krenuli, iščupali iz ralja te, da kažem, hobotnice mafije koja drži ne samo Srbiju, ta mafija drži ceo Balkan pod kontrolom. To sam ja, zato sam se zvao pre nego što sam tebe, i mogu na ti? Da. Pošto smo tu i ne radi. Kad smo se, pre nego što smo se sreli, ja sam slušao Bebi kao neko ko je baš to na čelu neke hobotnice koje je na celom Balkanu. Jel to je istina? I da on ima sve svoje pipke, ne samo kad su pitanje informacije, nego kad su poslovni ljudi, kad su neki podzemni radovi, što bi se reklo. Da nije čudo što je u Beogradu sad neki hotel se spominje kod Save Male ili objekat kao neki centar njegov. Pa eto, skoro smo čitali Vreme i objavili, ja sam doduše, to ne znam kada je objavilo, ali ja sam skoro imao priliku da to pročitam, da se u delu ove jedne zgrade koja je tamo rekonstruisana i data na korišćenje ovom firmi, Beograd, ne znam kako se zove, Hill, Beograd Hill, ne, kako se zove. Beograd, a i tu Beograd na vodi. Ajde. Da, mislim, poznati kao Sava Mala, gde je zapravo, mislim, bila Narodna banka pre Prvog svjetskog rata. Jeste jedna divna zgrada koja se nalazi dole iza bivše, opet srušene zgrade Simpa i nekadašnje autobuske stanice. Zapravo ja sad, kad počnem da nabrajam, zapravo više Beograd nije isti kakav je bio pre 5 godina. Sve to porušeno. Ali u toj jednoj monumentalnoj zgradi, gde je postavljena ona maketa tog Beograda na vodi, koja je trebala da nam zamaže trag, zamaže oči, pred krađom koja je neslućenih razmera. Zapravo, mi uopšte nismo ni svesni što se nama desilo. Da ne znam da li smo mi svesni da je gradsko građevinsko zemljište ostalo bez nadoknade za 100, recimo 10 hektara i 116, ne znam koliko tačno ta parcela podrazumeva to gradsko građevinsko zemljište ostalo bez nadoknade za to zemljište. Hektara, 116 hektara. To je kvadratni kilometar i nešto. Pa to je samo slikovito objašnjeno, ja sam često prolazim pored bivšeg saveznog ministarstva unutrašnjih poslova, kneza Miloša. Tamo se zida jedan veliki objekat poslovno stambeni i ta parcela zauzima površinu od 1 hektara. Ta parcela je plaćena 12 miliona eura, znači 1 hektar. Koliko ima? 300 metara odatle se nalazi ceo taj kompleks od 116 hektara. Sada vi prostom računicom izračunite 12 miliona eura puta tih 100 hektara, pa izračunite koliko, to je milijardu i po evra. Neko je nama ukrao 1,5 milijardu evra tako što je napravio jednu maketu u toj zgradi, predstavio nam neke Arape kao investitore koji su zainteresovani da u Beogradu ulažu ogromna sredstva. I na spratu te zgrade koja je data na korišćenje i osvanuo i neki restoran. I restoran se zove, mislim, Salom 1905. Prvo se zvao 1905, pa je sada restoran 1905. Kada uđete na internet, vi dobijete čak i meni listu tog restorana, možete zakažete, rezervišete, ali taj restoran nema svoju fiskalnu kasu, on nije prijavljen u rad kao restoran koji radi tu, koliko se me razume u tekstu koji sam čitao u Nedeljniku Vreme. Kad smo malo dublje zašli u to, vlasnici tog restorana ne bi bili ni sporni, ali jedan od njih jeste baš čovek koji se bavi marketingom i jeste neko ko učestvuje kao neki programski direktor ili pomoćnik u Institutu za modernu za javnu politiku Vladimira Bebe Popovića. I to naravno onda odmah dovodi u sumnju, a u tom restoranu je predsednik države Aleksandar Vučić zvanične posete državnika, mislim, švedskog premijera ili ne znam koga, dakle, primao. I onda vidite da se taj jedan krug okreće, vrti se, da je on u istom krugu, kao krug dvojke. Da se ništa ne menja.
I ono što Zoran Đinđić nije mogao da pretpostavi tada kada je rekao ako Srbija stane da će trebati toliko vremena, još jednu stvar pretpostavljam da nije mogao da vidi iz te perspektive tada, a to je da će Aleksandar Vučić danas biti ono što je bio nekada... Ja ne mogu da kažem Slobodan Milošević, jer ovo što je danas Aleksandar Vučić mnogo je više od onoga što je bio Slobodan Milošević. U kom smislu, ajde, kad ih uporedimo? U smislu lošije. U smislu gore. Dakle, mislim da Zoran nije mogao da predvidi da će čak neki njegovi saradnici da grade ovaj Vavilon u kome sedi ova vlast, koja je partokratski vlada, koja je zauzela sve institucije, koja je kidnapovala državu, koja je od skupštine napravila cirkus. I koja i dalje ima tendenciju nekih obećanja, nekih normativa koje neki sa strane opet dolaze postavljaju za rad ličnog računa. Kad smo kod te hobotnice, je li ta hobotnica koja je sad na vlasti možda umešana i u ubistvo Zorana Đinđića u smislu da je bila deo te zavere da Srbija krene nekim drugim putem? Ili što je premijer zamislio tadašnje Srbije? Pa znate šta sad? Ne mislim da je bila neko ko je mozak, ali da je bila tu neka operativa. Apsolutno. Dakle, ja kada pominjem hobotnicu, ja ne mislim da je to hobotnica koju napravi Aleksandar Vučić. Ne, Aleksandar Vučić samo instrument te hobotnice. Kao što je to bio Milošević, kao što je to možda bio i Zoran Đinđić, kao što smo mi to bili 5. oktobra. Ja mislim da je ona ovde negde utemeljena možda od ubistva kralja Aleksandra Obrenovića 23. godine. Dakle, imam utisak, ne utisak, i ono što sam pratio i čitao, znači, hronologiju tih nekih događaja koji sam povezivao i tražio njima povezanost, ljudi koji su bili spremni da se odupru, da se, a što znači odupreti? Odupreti se znači integrisati se. To je u Srbiji zabranjeno. Ako u Srbiji neko pokuša da se odupre, da kaže, ajde ljudi da se integrišemo. Ajde prvo da se sabiramo, da imamo kosmo, i onda da se negde integrišemo. Dobijete metak, odmah. Znači, knez Mihajlo Obrenović je pokušao da integriše Srbiju. Ubili su ga. Posle toga je bilo, šta je bilo, sve to znamo. Došli su Karađorđevići. Imali smo posle toga atentat u Marselju kralja Aleksandra, Aleksandra Karađorđevića. Dakle, takođe čoveka koji je pokušao da se odupre toj bahanali unutar, unutrašnjoj bahanali sistema. Ljudima koji su koristili političke paravane, a iza toga stvarali enormno bogatstvo. Pašić, njegov sin, tako dalje, tako dalje. Posle toga, da sad ja ne okolišam kroz istoriju, da ne trošimo vreme. Došli smo do ubistva Zorana Đinđića, posle njega imamo sada ubistvo Olivera Ivanovića. Dakle, kogod je pokušao da integriše Srbiju, da kaže Srbija treba da ide ovim putem, da pokaže put, pravac kojim treba da ide, on je bio ubijen.